Mama ima balon. Pa šta? A ja sam moj balon pustio u vazduh. A šta mama ne sme ima balon? Pa ne kažem. Ali onaj balon je bio preporučen tebi pa mi je rekla Gulina da pustim u vazduh. Hajde Miki, poželim tvojim Srbima Novu godinu. Kako se to vidi? Merda. Veliki pozdrav svima, htjela bih vam zaželjeti